Zamislite da se budite jednog sasvim običnog jutra. Sunce sija, ljudi idu na posao. A onda, u jednom 100. delu jedne jedine sekunde, cela planeta Zemlja prestaje da postoji. Planeta se nije raspala u komade, nije ni eksplodirala. Ona se jednostavno transformisala u nešto nezamislivo vrelo, gusto, veličine prosječnog fudbalskog stadiona. I sve to zbog jedne jedine, oku nevidljive mrvice. Ovo nije scenario za jeftini naučno-fantastični film. Ovo je po mišljenju vrhunskih astrofizičara jedan od najrealnijih načina na koji bi naš svet mogao biti izbrisan. Dobrodošli na kanal Vendetta Universe. Da bismo razumeli kakav nas užas tačno čeka u mraku, moramo prvo razumeti pravila našeg sveta. Pogledajte svoje ruke, pogledajte stvari oko sebe. Apsolutno sve što vidite, pa i vi sami, napravljeno je od atoma. To su sitni, savršeni i neverovatno precizni blokovi koji grade ceo naš univerzum. Oni drže sve u savršenoj ravnoteži, od kapi kiše pa sve do džinovskih zvezda koje sijaju u mraku. Bez te stabilnosti, život kakav poznajemo ne bi mogao da postoji ni jednu jedinu sekundu. Ali u samom srcu svakog atoma, u onom najdubljem delu koji jedva možemo i da zamislimo, kriju se još sitnije čestice. Njih nazivamo kvarkovi. Postoji gornji kvark i donji kvark. Oni su poslušni graditelji naše realnosti, uvek prate stroga pravila fizike i nikada ne napuštaju svoje mesto u jezgru. Međutim, tamo negde u hladnom i neprijateljskom svemiru, ta pravila mogu biti surovo i nasilno prekršena. Kada džinovska zvezda, koja je 10 puta masivnija od našeg sunca, konačno dođe do samog kraja svog života, ona ne umire tiho. Ona ne nestaje polako. Ona se pretvara u najnasilniji događaj u univerzumu. Ono što ostaje posle te epske eksplozije je neutronska zvezda. To je zapravo jedno stravično, mrtvo jezgro nekadašnjeg džina. Ona je toliko mala, a opet toliko neverovatno gusta, da bi samo jedna jedina kafena kašičica njene materije ovde na Zemlji bila teška preko 1 milijardu tona. U samom centru te mrtve zvezde, tamo gde vlada večni mrak, pritisak je apsolutno brutalan i neopisiv. Pod tim nezamislivim teretom, normalni kvarkovi koji su do tada pratili sva pravila počinju da pucaju. Oni gube svoju strukturu, tope se i spajaju u nešto što fizika nikada ranije nije videla. Iz tog subatomskog pakla rađa se nešto potpuno novo i duboko zastrašujuće. Rađa se takozvani čudni kvark. On ne liči ni na šta što postoji u našem svetu. Milijarde ovih čestica se trenutno spajaju i tako nastaje čudna materija. Verujte mi, vodeći svetski naučnici je se doslovno užasavaju. Srećom po nas, ova smrtonosna i savršena zaraza je čvrsto zaključana duboko u mračnom centru mrtvih zvezda. Njena sopstvena, monstruozna gravitacija je drži u tamnici iz koje na izgled nema izlaza. Ona tamo može da leži i čeka milijardama godina, potpuno izolovana od ostatka univerzuma. Ali uvek se postavlja ono jedno jezivo pitanje. Šta se tačno dešava kada taj ogromni gravitacioni zatvor konačno popusti? U svemiru se ništa ne događa mirno. Kada se dve ovakve neutronske zvezde nađu u smrtonosnom plesu, one počinju da kruže jedna oko druge, sve brže i brže, pred sam kraj. Tada dolazi do neizbežnog kosmičkog sudara. Dve zvezde se zakucavaju jedna u drugu takvom neverovatnom silinom da u paramparčad raznesu svoje spoljašnje omotače. U tom apokaliptičnom udaru samo srce mrtvih zvezda biva nasilno otvoreno, a najmračnija tajna univerzuma izlazi na slobodu. Kroz tu stravičnu eksploziju svetlosti i radijacije,
milijarde sićušnih komadića čudne materije bivaju ispaljene pravo u hladni, mračni svemir. Poput nevidljive sačme iz kosmičke puške, ovi smrtonosni komadi lete kroz prazninu brzinama koje naš ljudski jedva da može i da pojmi. Ove nezaustavljive projektile naučnici zovu strangeleti. Oni su pravi nomadi apokalipse. Mogu da lutaju kroz beskrajnu prazninu bukvalno stotinama miliona godina, savršeno tiho i neprimetno. Oni samo putuju napred, komadajući i probijajući apsolutno sve što im se ikada nađe na tom mračnom putu. Ono što ih čini pravim noćnim morama jeste njihova veličina. Oni su manji od običnog zrna prašine, čak manji i od samog atoma, ali su zato teži od najvećih planinskih venaca na zemlji. Ne emituju toplotu, ne reflektuju nikakvu svetlost i savršeno su uklopljeni u crnilo. Čak i da u ovom neverovatnom trenutku idu pravo ka nama, naši najmoćniji radioteleskopi i najpametniji naučnici ih nikada ne bi primetili. Naši radari bi samo prošli kroz njih. Oni su ultimativni, savršeno nevidljivi predatori u dubokom svemiru i dolaze potpuno bez ikakvog upozorenja. Zamislite sada onaj najgori mogući scenario o kom fizičari retko govore. Šta bi se tačno desilo da samo jedan takav nevidljivi metak uleti u naš mirni sunčev sistem? Da prođe pored masivnog Jupitera, promaši hladni Mars i zaluta pravo na ovu našu malu, plavu i krhku planetu Zemlju. Ne bi bilo onog klasičnog hollywoodskog udara na koji smo navikli u filmovima katastrofe. Ne bi bilo džinovskog kratera, vatrenog talasa koji prži gradove, niti ogromnih tsunamija. Udar čudne materije bi bio apsolutno tih, potpuno nevidljiv za ljudsko oko, ali u isto vreme apsolutno fatalan po celokupan život. U tom prvom mikroskopskom deliću sekunde, kada strangelet dodirne tlo, kosmički zombi virus bi započeo svoju stravičnu asimilaciju. Beton na ulicama, automobili u pokretu, visoke zgrade i stara stabla, sve bi istog trenutka počelo da se pretvara u crnu, užarenu i nezaustavljivu sluz. Slušajući sve ovo, svaki logičan čovjek će se s pravom zapitati jednu stvar. Ako su ovi strangeleti toliko mali, savršeno crni i nevidljivi za naše radare, kako mi uopšte znamo da oni postoje? Kako znamo da sve ovo nije samo puka bajka kojom fizičari plaše jedni druge u mraku? Odgovor leži u matematici. Mi nemamo fotografiju čudne materije, ali prema strogim zakonima kvantne mehanike, kada pritisak postane toliko nezamislivo veliki, materija prosto mora da popusti. Matematika nam savršeno jasno govori da u srcu mrtvih zvezda mora nastati nešto ovakvo. To je matematička neizbežnost. Pored matematike mi gledamo u nebo i tražimo anomalije. Naši teleskopi su već pronašli neutronske zvezde, koje su jednostavno previše male i previše teške da bi bile normalne. Mnogi naučnici veruju da mi zapravo već uveliko gledamo u takozvane kvarkove zvezde. Zvezde koje je ovaj virus već potpuno pojeo. Da stvar bude još jezivija, mi ovu teoriju testiramo ovde, na Zemlji. U ogromnim podzemnim akceleratorima čestica, poput onog u CERN-u, naučnici namerno sudaraju atome brzinom svetlosti. Oni pokušavaju da veštački stvore sićušnu kap čudne materije, makar na 1 mikrosekund, samo da bi dokazali da je stvarna. Znači, čudna materija najverovatnije postoji i negde tamo se kreće kroz mrak. Ali pre nego što počnete da paničite, moramo pogledati surovu statistiku. Svemir je neshvatljivo, brutalno ogroman. Šanse da jedan takav nevidljivi strangelet pogodi baš našu planetu danas ili za 1.000.000 godina su astronomski male. Mi smo ipak samo jedna mala plava tačka u beskrajnom moru praznine. Sigurni smo u svom malom uglu galaksije, ali negde tamo, u onoj potpunoj tišini, postoje stvari koje naša fizika jedva da može da razume, stvari koje čekaju u mraku.
Hvala vam na gledanju i ostanite na oprezu.